Jeste li vi samo onaj kojeg, ne stavljam vas ovdje da se razumijem u nikakvu ulogu sad čovjeka koji bilo što treba predvoditi, ali jeste li vi samo onaj kojeg tapšu po ramenu kao neki klaun, a Vučić je ipak relevantan i ozbiljan. Ajde, nasmijat ćemo se Kesiću, međutim, da. Kesić ne daje posao i naravno, od Kesića se ne živi, pa od SNS-a možda i da. Upravo to, naša ekipa i nema ambicija tog tipa da povede nešto, da bude neki pokretač bilo kakvog. Dakle, mi radimo naš posao. Zašto ljudi od nas očekuju više od onoga što im dajemo? To je problem u mentalitetu našeg čoveka koji uvek očekuje da ga neko povede. Budi ti taj predvodnik. Jer za Boga ja mali ne mogu ništa i šta ću ja? Ako me ti ne povedeš, ko će? Dakle, mora da se promijeni ta mantra da svako postane svestan da on može svoj minimalni doprinos da da, pa će se nešto i desiti. Kad kažem da vam je Vučić podigao, na neki način tako je podigao vam je popularnost, prvenstveno mislim na to, njegove presice su nepresušan izvor moguće zezancije. Mislim, to traje po sat vremena, da. Ili kod Marića. Dođe 3 sata pa priča. Pa to je specifično, ta njegova gostovanja kod Marića od 3-4 sata je nepodnošljivo gledati u cugu. Znači, niko ne sme duže od 30 minuta da gleda to. Jer dolazi do problema u mozgu i vid i sluh, gubiš na jedno uvo. Jedan čovjek je gledao 45 minuta i izgubio je sluh na desnom uvetu. I onda mi se podelimo, ima nas šestorica, svako gleda po pola sata. Aha. I zapisuje šta je u njegovih pola sata najzanimljivije, da. I tako. A treba li hrabrost za ovo što vi radite? Znam da je teško pričati sad o sebi kao hrabrom čovjeku, ali treba li hrabrost za to ili kako? Ne. Treba, ali stvarno ne treba. Treba samo posvećenost emisiji i poštovanje pre svega prema emisiji. Ja ne mogu da lažem da imam poštovanje pre svega prema gledaocima. Imam poštovanje prema mom timu i prema našoj emisiji. Dakle, to mi je svetinja. A ako se gledaocima svidi, još bolje. Dakle, mi smo napravili emisiju od početka da mi možemo se potpišemo, da budemo ponosni tom emisijom. Dobre. Dakle, ovo smo mi. To, mi to tako vidimo. Ako vam se svidi, super. Dakle, ako tako postaviš stvari, ako ti je bitna i prva epizoda i 254. koja je bila sad u subotu, onda se podrazumeva da nećeš izbjegavati teme koje ti mogu doneti problema. Tipa nacionalizam, mural Ratku Mladiću. Ako treba da se kaže da je Ratko Mladić zlikovac i zločinac, a znamo da će nam hiljade i hiljade pisati protestna pisma i nazivati nas izdajnicima i srbomrscima, možda nas i sresti na ulici. Da li ćemo odustati od toga da kažemo istinu? Pa nećemo odustati. U ovoj emisiji zvao sam i neke srpske opozicijske političare i oni otprilike su rekli kao ne možemo. Kaže, Vučić bi gostovanje na HTV-u iskoristio protiv nas. Može li neko protiv vas iskoristiti ovo gostovanje? Naravno da može i hoće. Ja sam vidio već par komentara. Ljudi su pomislili da sam ja već gostovao u vašoj emisiji, pa kao, sram te bilo, gostuješ kod Hrvata. Ja kažem, ne, tek treba da gostujem. Tako da samom činjenicom da sam ja ovde, ja sam izdajnik, mislim, samo potvrđujem da sam izdajnik, jer koji bi pravi Srbin patriota gostovao u Nedeljom u 2 ikad? Hrvati i Albanci su prvi pri popisu oni koji Srbi ne vole. I naš popis je tu sličan, izostavimo Albance, ali Srbi su na tom popisu, ja mislim, su prvi. Kako se vi snalazite u svemu tome? Jel se družite s takvim ljudima? Šta mislim? Znam da dolazite na ljetovanje u Hrvatsku. Da. Pa, ja, kako da vam kažem, Aco, ja ne osjećam nikakvu mržnju ni prema jednom narodu. Ja samo osjećam mržnju i moram da priznam da ja osjećam mržnju prema zlikovcima. Bilo kogu, da je Srbin zlikovac Hrvat ili Bošnjak ili Mađar neki ili onaj tamo što je pobio one ljude na onom ostrvu, šta je on Danac ili šta li, ja njih mrzim zaista. I ja mislim da zlikovcu treba oduzeti pravo da bude Hrvat, Srbin ili bilo. Ti nemaš pravo na naciju. Ti si odlučio, brate, da budeš zlikovac. Ti si u toj naciji zlikovaca i kamo sreće da se svi izmeste tamo, jer mnogo je bliži, recimo, zlikovac, Srbin i Hrvat imaju više o čemu da pričaju, znaš, nego vi i ja, na primjer. Imaju sličnu retoriku, imaju slične pesme, imaju. Gotovo je 24 minute, idem. Znaš, tako da mislim da Hrvati i Srbi i svi ostali u regionu je najnormalnije da sarađuju, da se vole. Jer bliži smo mi, valjda. Bliži smo Srbi i Hrvati nego Srbi i Šveđani ili Srbi i Nemci. A narodi hrvatski i srpski kažu za 100 godina da nas biti neće. Jer vama to žao ili kako? Bijela kuga će nas satrati jedne i druge. Da, ali mi moramo više da vodimo ljubav. Moramo više da se okrenemo romantici. Dakle, napravimo uslove za romantiku. Dakle, evo, naša vlast sada nudi i razne posticaje mladim parovima za, recimo, kupovinu stana i tako da nemaju ispite na fakultetu, samo da bi se čak su i rekli da će ići po kućama i
kako da kažem, podizati moral mladićima i devojkama da to rade. Mm-hmm. Veliko je članstvo Srpske napredne stranke i svako može od kuće do kuće da ode gde ima mladi par i da podiže moral. Tako da moramo se više baviti ljubavlju, moj Stanković.